pravi psihološki test koji meri, beleži, opisuje ličnost koja je samo po sebi ono ogromno polje u psihologiji i mnogo se to istraživalo i kao pričat ćemo jednom baš o tome. Izgleda tako što, ovi barem što mi zadajemo, dakle ima niz tvrdnji i recimo 50 ili 100. Ja? I onda mi odgovaramo koliko se ta tvrdnja, šta mi mislimo, koliko se ona odnosi na nas ili se ne odnosi. Na skali, mi to zovemo skala, od 1 do 5, od 1 do 7 i ostalo, pa recimo 7, kao to sam totalno ja. Trojka malo manje jesam nego što nisam, tako nekako. E, dobro, danas, pošto je ovo podcast o tome kakva psihologija jeste, a ne ono što ljudi zamišljaju da psihologija jeste, danas ćemo malo da više zađemo u to šta ljudi zapravo zamišljaju da je i zapravo ćemo da simuliramo ovde jutarnji program, pa ćemo malo da prelistamo, neke naslove da vidimo šta to mediji kažu da je psihologija. I zapravo koncept koji smo osmislili je dakle da zajedno prođemo kroz neke članke, svaka od nas je odabrala omiljene, jedan ili dva, i malo da vidimo šta to mediji pišu da je psihologija i malo da popričamo o sadržaju tih članaka, on to ima smisla. Može. Dobro, ajde, evo, može neka od vas dve da počne sa svojim jednim omiljenim. Dobro, ajde, pošto su u psihologiji ono testove ličnosti su jedna vrlo bitna stvar i onda vrlo često nailazimo na ono testove ličnosti pod navodnicima u medijima i kao to je baš dosta seksi da saznaš kao nešto o sebi iz da. Nekih, sad ti uradiš neki test i onda saznaš nešto o sebi što kao do tad nisi znala. Što svi želimo da se reflektujemo. Tako je. Želimo gledalo. I ja sam našla članak od pre 3 dana koji kaže test ličnosti, šta vam otkriva unutrašnji glas, odaberite ponuđeno voće i saznajte koju vam poruku šalje. Jako dobro. I kaže, mislim, to je opšte poznato u psihologiji, da voće definiše dosta ličnosti. Tako je, šta o temi bi kao osobi govori to što ne voliš mandarine. Naravno, to stvarno bi mi moglo da se analizira, kao ja zaista ne volim mandarine, ovo nije bio primer. A jel, možemo da se testiramo? Da, sad ćemo da se testiramo, Uroše, hoćeš i ti da se testiraš? E, dobro, sad ide prvo intro, kaže testovi ličnosti otkrivaju razne stvari o nama, uz neke saznajemo naše najskrivenije tajne, a uz neke naše ključne vrline kao i mane. Odaberite kombinaciju voća i saznajte šta vam unutrašnji glas poručuje. I ja ću sada da vam pročitam ove 4 kombinacije, zapravo voća i povrća, i vi recite koju birate, onda ću ja da vam kažem kakvi ste vi kao ljudi. Jedva čekam. Može? Dobro. Da. E, znači, prva kombinacija je krastavac i dinja. Druga kombinacija je paradajz i lubenica. Treća je krastavac i lubenica i četvrta je paradajz i dinja. Zaboravila sam četvrtu. Već sam uspela da zaboravim. Znači, krastavac, dinja, paradajz, lubenica, krastavac, lubenica, paradajz, dinja. Znači, ukrštamo krastavac i paradajz sa lubenicom i dinjom. Dobre. E, i, ajde, ko će? Ja sam paradajz i lubenica. Ja kad sam pred kamerama, prebacim se na RTS koliko mogu. To je okej, to je u redu. Ti si paradajz i lubenica. Paradajz i lubenica. Dobro, mako ti? Krastavac, dinja, odmah mi je. Dobro, Uroš, ti? Ček da uzmem mikrofon. Paradajz, lubenica. Paradajz, lubenica. I ostalo je... Šta ćeš ti? Da, pa šta je ostalo? Da možemo sve da prođemo. Pa ne može tako, koja je tvoja ličnost, posle ćemo objasniti. Šta si ti rekao, paradajz dinja? Lubenica. Paradajz lubenica, evo ja sam onda paradajz dinja, jel tako to je? Ali se osjećaš sa tom kategorijom? Ali ja sve to volim da jedem. Dobro, mislim. Mislim, pitanje je kakva je dinja, kao ako ona zelena, to mi je okej. Da li to znači da nemaš ličnost ili ti je ličnost to se bujnija nego nam? Pa ne, ali poslednja sam odgovarala, pa nije fair. Okej. E, dobro, ko je rekao krastavac i dinja? Ja. Dobro, mako, ja da čekam. Slušaj, izbori ovakvih ljudi su ozbiljni i hrabri.
To je. Među njima ima mnogo sportista i ljubitelja putovanja. Da. Često postižu svoje ciljeve, ali imaju i mane u vidu toga da im nedostaje osjećaj za romantiku. Te probu se skrosti. Slušaj dalje. Čekaj. Dobro. Pozicija lidera je stvorena za ovakve ličnosti. Zamisli. Ja, lider, trebamo lideri kojima je sve jedno. To sam skoro saznala. Eto, i ovo sada potkrepljuje tu tvoju ideju. Ali nisu baš vični u kućnim poslovima. Jasno, to je tačno. Dobro, znamo da ne voliš da pereš sudove. To si sad pogrešno predstavila. Ne volim da perem sudove određenih ljudi. Dakle, pranje sudova mi je okej kao koncept, ali iza određenih ljudi mi se jako gadi da perem sudove. I to, to se jasno vidi iz toga što si odabrala krastavac i dinju. Tako mislim, je. Prosto jasno je. Dobro. Partneri koji se odluče za ovakvu osobu dobit će večnog pouzdanog prijatelja punog razumevanja. Ja, pa dobro, sad se osjećam lepo. Ja mislim da su ti baš uboli. Yes, baš. Meni se baš čini posledno da su ovo, uboli. Posledno ovo za sport. Dobro, baš da. Baš veliki sportist. Mm-hmm. Pa dobro, da. Već ali sve. Već gledala sport. Pa ja sam gledala, pa, to je tačno. U gledanju sporta jednog konkretnog. To su ti mirod neuroni. Da, dobro, okej. Okay. Dobro, hvala. Dobro. Dosta mi je ovo značilo. Pročitat ću vam sad svima vaše rezultate pa ćemo pričati o tome. Paradajz Lubenica. Mm-hmm, to smo Uroš i ja. To ste vas dvoje. Aha, oboje ste isto odabrali, dobro. Ljudi Paradajz Lubenica su veseli i aktivni. Odliku ih povećana društvenost, ali nisu uvek glatki u komunikaciji. E, što jes, jes, Kajo, ja te pola vremena razumem. Eksplozivnost njihovog karaktera često dovodi do skandala. Koliko je dobro. Po prirodi su gurmani, ali sad idemo skandal pa gurmanluk. Odlično, dobro. Po prirodi su gurmani, a i lenje osobe koje baš ne vole mnogo da putuju, već ostaju kod kuće da gledaju filmove. Aha. Iskrenost je njihova najveća vrlina. Mm. A? Jeste, iskrenost stvarno prednjačeš. Ja mislim da su uboli, brate. Dosta su uboli, mislim, moram da kažem, da. Jesu. I nekako u doživlje, ja tako zamišljam i Jelenu Karleuš. misliš da bi ona odabrala to? Interesantno. Odlično. A pa čekaj, mislim da ona jest. Čekaj pa sad, da je, da, mislim, da. Moje poznavanje nije duboko, ali... Ali, ja, da, to, da. Da. Ali odlično je u svakom slučaju, super, plus jedan i od super. Mene. Nadam se da ste oboje zadovoljni ovim, koliko i ja svojom opisu. Sad ide krastavac i lubenica, takvu osobu nemamo u prostoriji, ali ja ću pročitam čisto ako se neko... To će biti neko od psihološkinje. Krastavac, lubenica. Krastavac, lubenica. Ko mislite da je od psihološkinja ta osoba? Ksenija. Ksenija, realno. Mm, možda. Da. Realno. A sad ćemo imamo da li jeste Ksenija. Ljudi ovog tipa stalno doživljavaju česte promjene raspoloženja. Mhm. Njihova spoljašnja smirenost i uzdržanost prikrivaju unutrašnju napetost. E, pa možda. Ne znam da li ona ima unutrašnju napetost, ali jeste smirena i uzdržana. Mm-hmm. A ima zato što piše tu. Da. Dobro, da. Dobro kažeš. Zato što diskredituješ svoj test. Otkrili su mi sad nešto o Kseniji, što mi mislimo da bi ona rekla. Dobro. Sa osobom krastavac lubenica živite kao na vulkanu. Nikad ne znate šta će biti sutra i kakvu ideju trenutno kuje. Ne prave skandale zbog sitnica, već ih gomilaju i onda ih jednog dana neočekivano i eksplozivno razotkriju. Takvi ljudi su veoma kreativni, među njima se često nalaze naučnici i pronalazači. Pa da. Ja mislim da jest. Dobre. I ti? E, i sad ide Paradajz i Dinja, to sam ja. Ovakve osobe su uravnotežene i smirene. Jako je znala. Znači, znala je bukvalno. Bukvalno nisam čitala opise. Trebalo je da je vidite na aerodromu u Krakovu. Trebalo je da me vidite na aerodromu u Nišu kad se dekompenzujem, jer ne znam da li ću moći da unesem poster u avion. Joj Bože, dobro. Hvala Bogu, pa ste bili tu ti i peca da me dobro smirite. Dobro je, da. Da me sakupite sa onog poda, onog aerodroma, kao zalepite i kao, ajde Milice, uđi u avion sa svojim posterom, sve će budu u redu. Veoma su osjetljive, imaju ukusa za estetiku. To je dobro, vrlo često postaju umetnici. E da, mislim, ja imam diplomu umetničkog fakulteta pred psihologije, tako da koliko istina. Koliko je precizno. Istina. Preciznije. Sve su pogodili. Ljudi ovakvog tipa su često zaljubljeni, upečatljivi i strastveni, to je takođe istina, ja strašno ložim. Žene Paradajz Dinja su odane, nežne i brižne.
Dobro. Dok su muškarci skloni narcizmu. Aha. To je baš interesantno, kao imaš pol kao moderator. Jeste, da. I onda kao odlično. Kod jednih ode na jednu stranu, a kod drugih na drugu. Odlično. He, ne znam, meni je ovo toliko dobro da mislim da možemo da završimo epizodu, da. Podcast i studiju. I da ide na real kao takve. Da, da, jer, da. Ne, meni je, šta više. Meni je dobro što ovo bolje od MBTI-a. To mi je, od Myers-Briggs-a. Od Myers-Briggs-a, da, bolje. Yes. Da. Jeste, jer je kao mnogo jednostavno, ono, imaš jedno pitanje i baš dosta saznaš da. O sebi. Da. Ovaj, i te kao svoje neke skrivene... Da. I super je što lajcima nije očigledno kako su dinja, krastavac, paradajz i lubenca povezani sa ovim. Da. A jes. Yes. Da. I što, a kako? Piše u novinama. I što nema preklapanja. Piš... Razumeš, ako da bereš paradajz u jednoj konstelaciji, ne znači isto. Ne znači isto u drugoj. Znači nema preklapanja između kategorija, to mi isto dobro. To je isto precizno. To... Baš precizno. Da. Ima zato smisla. Je to nauk. Ima smisla, da. Jeste, jeste. I da. Kao baš je jasno. Ono. I vidimo da pogađa, kao bar, da. Mislim, skoro sve. Pogodilo svima. Mislim, da. Tako da... Skoro sve, ja bih rekla sve. Pa dobro, ajde kao, da. Ajde da mu ostavimo malo možda, greške, da. Kao i svim psihološkim testovima koji da. Imaju ono, uvek neku grešku merenja. Jasno. Ovaj... I sad ovo stoji pod tagom psihologije u nekim novinama, nećemo da blatimo ovaj, kao nađite ako vas interesuje pa prosudite sami. Testirajte se pa onda. Testirajte se, vidite da li je kao tačno i onda prosudite sami. Ali šta je se, aj malo da ga raspakujemo kao šta, baš šta je ono, nevalja. Šta sve nevalja. Viš kako u onim testovima kad se testira dečija inteligencija. Šta je glupo, šta je smešno, da. Šta je u ovom pitanju glupo? Postaviš pitanje ili situaciju opišeš i onda kažeš šta je ovde glupo. Da. Pa ćemo da iskoristimo to iz testiranja šta je ovde glupo. Šta je ovde glupo? E pa to, da, za početak teško je što je bullshit. Pa da, dosta je teško ovde reći šta je glupo kad da, je kao premisa. Što, da, zato što baš izmiče tom proceni da li je tačno ili pogrešno, da li je istinito ili nije. Mislim, to je sliči na horoskop, mislim. Da. Odnosno, znamo da je glupo i da je neistinito i da iza toga ne stoji psihologija, ali sad je baš teško dokazati ukratko, osim da nam ljudi veruju kao... Ovo ljudi nije videlo da. Psihologiju. E, a sve naslove smo birali tako što smo išli na tag psihologija na da. Portalima. Ono, da. I nije bilo lako izabrati. Nije. Da, zato što ima baš mnogo. Ovaj. Psihologija je baš bogata izgleda. Ali ajde da se držimo ličnosti. Za početak, to šta su osobine ličnosti, ovde se u stvari ne opisuju, ne koriste, koliko sam zapamtila, ne koriste se osobine koje se ispituju. Da. Da, ima par kao, ne znam, pominje se nešto empatija. A jeste, ima na jednom mestu, ali u stvari su uglavnom neke kao mnogo uže sklonosti. Da. Pa, ili šta znači ono sa psihološkog stanovišta kao uvek ostvaruje svoje ciljeve je neuhvatljivo. Mislim, da. šta to znači? I takođe neistinito. I neistinito. Jer kao ne postoji osoba koja uvek ostvaruje na. Svoje ciljeve. Da. Tako da jedan problem je... U stvari ovako, najširi problem je što je ovo pobeđuje psihologiju u takmičenju šta je atraktivno i zabavno, ovo dobija ono kao 200 poena, mi dobijamo nula i ovo će ići u medije zbog toga, a sve što psihologija može da ponudi na ovakve teme je mnogo manje atraktivno, u startu mnogo manje seksi, uglavnom zato što se ne bavi time i ne treba da se bavi, ali sad zašto ne treba? Zato što je ljudska ličnost mnogo složenija i finija struktura, između ostalog sad kao dopunite od toga koju voćku voliš ili ne voliš. A da ne pričamo o tome da nekad možeš da je voliš, a nekad je, jednom ti se jede jedno, jednom ti se jede drugo. Da, i kao neko voli paradajz klot, ali ne voli ga u šopskoj salati, mislim, na primjer. Čudni ljudi. Da, jesu, jesu, doista. Jako neobično. Ja ne volim, dobro, možete to se vidjeti. Ali da, postoje vrste paradajza koje ne volim. Stvarno, šta ne volim? Pa ne volim kečup. A to, brate, nije paradajz. Pa ne znam, neki ljudi ga smatraju
proizvodom od povrća, ono i šećer. Dobro, kao što se kao što i jest. Pa dobro, da. Eto, to je ovaj... Da. Tako da nije lako, meni zapravo nije lako da ovaj, pljunem ovo i malo mi je nekad i žao što se to objavljuje, zato što mi je logično da se ljudi pitaju takve stvari kao kakav sam zapravo, da li sam pogrešio, da li ću da. Uvijek biti ovakav ili ne. Ovaj, i onda je ovo baš mega lako rešenje i pojednostavljujuće. I malo i... dati instant rešenje koje ja više verujem u to da to ljudima ostane u glavi 2 minuta, ne verujem da se sad nešto... Ne, ali je zabavno kao jest, i to je to mu je glavni. I možda, ali mislim da traje 2 sata da ono pitaju da. Kao sledeću osobu koju sretnu, da se sutradan ne vraćaju na to, ali čekaj, izabrao sam krastavac. Da, naravno, ne obsesiraju oko toga, sigurno. Ali takođe imaju sliku da to jeste psihološko. Mislim, na ovaj način se formira slika šta psihologija može da uradi i koju eventualno vrstu pomoći možda dobiješ ili razjašnjenje i onda da. Mislim, ako se svodi na voćke, ja prva ne bi išla na odeš na terapiju i kao, evo, kao, koje voće voliš ti, kao, pa volim paradajz, ali ne volim kečup, neko, odlično, voli. Sad sve znamo ili tebi sad ćemo da rešimo. Ili se neko zapošljava kao, da. Evo ti, da. Ono, i ali s druge strane je jako atraktivno da iz jednog tako prostog izbora možda da se iščita ovoliko stvari. Mm. Da, da. Kao ja bih volela da odem i da mi neko, mislim, to rade vračare ili ne znam ko, ali kao samo te pogledaju i znaju ili nešto slično. Je tako i ovo, ako odaberem, ja čak ovo kao krastavac dinje nisam čak ni birala po preferenciji šta volim da jedem, nego razumete, na jednom konceptualnom planu je meni progovorilo. Krasovac, okay, razumeš. Mm-hmm. Tako da mislim da tu čak ima i taj problem što pitanje nije dovoljno jasno. Mm. A, to je još jedna mana ovoga. I ovo nepreklapanje kategorija. Ali jeste atraktivno da ja mogu da saznam ovoliko o sebi iz tog jednog prostog izbora. Da. Iz pozicije kao laik. E, a kako, da... A kako zapravo izgleda test ličnosti u psihologiji? Prvo, mnogo dosadnije. Mnogo. Dosta, užasno dosadno, da. I mnogo duže traje. Mnogo duže traje i tu i tamo ima poneko zabavno pitanje. Nekad osjećam da mi je teme neko. Tako je. Tako je. I oni neprijatelji. Moji lični neprijatelji mi me progone do krajnjih granica. To je da, moj omiljeni. To je dosta dobar, dobra stavka. I jednu sam je pomenula negde i onda mi je... Marija Kušić, psihološkinja, rekla ne možeš da otkrivaš stavke tako javno. Tako da... Ti kao onaj tip na Twitteru što je okačio 3 Rorschachove mrlje. To je sad skoro bilo, pa smo se pičili s njim. Uglavnom, prvo pravi psihološki test koji meri, beleži, opisuje ličnost koja je samo po sebi ono ogromno polje u psihologiji i mnogo se to istraživalo i kao pričat ćemo jednom baš o tome. Izgleda tako što, ovi barem što mi zadajemo, dakle ima niz tvrdnji i recimo 50 ili 100. Ja? I onda mi odgovaramo koliko se ta tvrdnja, šta mi mislimo, koliko se ona odnosi na nas ili se ne odnosi. Na skali, mi to zovemo skala, od 1 do 5, od 1 do 7 i ostalo, pa recimo 7, kao to sam totalno ja. Trojka, malo manje jesam nego što nisam, tako nekako. Ali te tvrdnje i rečenice i opisi su mnogo specifičniji od ovoga i odnose se na konkretne postupke vaše i na konkretna razmišljanja. I ovo je baš kao karikirani opis, ali kako su one ušle uopšte u taj test, koje mi pitamo, ne sede tako ljudi i razmišljaju kao, ja znam neko ko voli krastavac, dakle svi ljudi koji vole krastavac su takvi i takvi, to ne bi ušlo u test. Hoćete da mi skratite muke pa da opišete kako ulaze te tvrdnje. Mislim, kao prvo kako opisujemo pitanje, kako prvo krećemo od toga da ljudi ako koriste neke reči da opišu neko ponašanje, onda pretpostavljamo da je to važno ponašanje, čim je dobilo
Da. Ima, znači, videli smo da je neko 1000 puta bio ukrao ili je bio, kad je trebalo da podeli, bio je sebičan i ostalo, i onda su ljudi, to je pretpostavka, dali ime za takvu vrstu ponašanja. Kao tako to smo nazvali sebičnost ili ono sitno sopstvenost ili tako okrenuto, ono samoživost. I sad sve što postoji u jeziku, što ima naziv, postoji u nekom rečniku i onda mi uzmemo te reči koje opisuju ljude, ali nisu pale s neba, nego su... Nego žive u govoru. Žive u govoru zato što su ljudi iskoristili te reči da bi opisali kakvi su ljudi, dakle te prideve. I onda se komplikovanim ono statističkim postupcima, mislim dugotrajnim ono zanatskim postupcima zapravo zadržavaju one reči koje su koje nekako najbolje opisuju, koje prežive sve to sito, kao tipa sebičnost je česta, pa će verovatno ući, sad je ne otkrivam kao delove testa, ali sebičnost je česta, pa će ono ući u relevantni opis ličnosti u testu. Da. Pitaćemo sve šta mislite, koliko ste sebični. Ili ćemo malo to da zapakujemo kao, ne znam, ono, često mi se desi da, to još bolje, da uzmem više sebi nego što dam drugom, na primjer. Da. Ali nećemo ove ogromne, ono, kao cilj, kad bismo pitali o ciljevima, možda bi to bila uvek idem ka svom cilju bez obzira na cenu koju to zahteva, ili gazim druge ljude jer mene zanima, važno je da ostvarim svoj cilj, tako nešto. A neke osobine uopšte neće ući u test jer su prosto retke i kao javljaju se, ne znam, nekoj poeziji ili nešto. I imamo samo jednu reč koja opisuje nešto. Foreda imamo više reči koje se zajedno uvezuju, češće se javljaju zajedno i onda grade neku vrstu osobine ličnosti. Ako se nešto javlja, imamo samo jednu reč da opišemo neko ponašanje, vjerojatno prespecifično i neće biti onda osobina ličnosti. Znači, to znači, kad kažemo ne preživi, to znači da smo pitali masu ljudi, oni su svi zaokruživali i za tu su uglavnom stavili ne odnosi se na mene, ne odnosi se ni na koga, nemam pojma. Većina ljudi je tako odgovorila. I to i onda kad prođe taj ono mukotrpni proces, onda se napravi i onda se i standardizuje, nešto što je test ličnosti i onda je taj test isti za sve. I ne možemo da dobijemo rezultate po kojima mi neku osobinu nemamo. Zato što nego je samo imamo u određenom stepenu. Zato što svima ćemo izmeriti, kao što bismo svakome izmerili kao dužinu ruku i ono veličinu uha ili nosa i ostalo, pa sad razlikovat ćemo se po tome, ali ćemo svi imati to. Tako i sve ove osobine ličnosti koje psihologija izolovala naučnim postupkom, svi imamo, samo je kombinacija njihova različita. Ali zato moraju ti testovi da budu međusobno isti i standardizovani. I samim tim mnogo dosadniji, mnogo komplikovaniji za zadavanje. I dobro, mislim, i nisu javni, uglavnom. Da, neki jesu, ali ne možeš... Kao, jesu javna pitanja, ali nije javno kako se računaju na osnovu tvojih odgovora. To kao tvoje osobine. E sad, zašto je to važno? Zato što... prosto kao to što si ti dobio broj, ne znam, 20 na... emocionalnoj osjetljivosti, suštinski tebi ne znači ništa dok ti neko ne objasni šta taj broj znači. I to su pričale Marija i Zorana i u epizodi o inteligenciji. U stvari, mislim, sva psihološka testiranja su kao, pored toga što su dosta proces dolaženja do testa je jako kompleksan i kao zahteva strašno mnogo istraživanja i puno posla. Također, interpretacija rezultata to je ono što kao na pojavnom nivou razlikuje psihološki test od testa iz bazara, je to što kao tebi, dakle, psihološki test, ne možeš ono da kažeš aha, sad ti imaš skor 20 i ti si ovakva osoba. I ono što je još važno je kao, ja imam utisak da se nekad, kao cijela ta priča kao koje su vaše osobine ličnosti, nekako je obavijeno je nekim velom tajne. Jest. Kao da mi psiholozi nešto znamo što drugi ljudi ne znaju. Ej, kao znamo mnogi stvari za što smo ih učili u školi, ali ne te tako tajnovite. Zašto? Zato što kao nisu te osobine ličnosti ni otkuda, i to ovo što si ti rekla, kao to su stvari, mi smo uzeli i opisali razna ponašanja ljudi
i videli da neka od njih idu zajedno, a onda pretpostavili da je ono što je ispod tih ponašanja, ono što bi mogao biti uzrok, to što imamo izraženiju neku osobinu od neke druge. I to je ono što mi stalno i studentima pričamo, kao mi možemo da zamislimo, kao konceptualno, da svako od nas u mozgu ima neku određenu količinu, recimo ono, ekstraverzije, ajde, i da onda, naravno nemamo, kao to je strašna simplifikacija, i da onda tu količinu ekstraverzije mi ne možemo stavimo na vagu i da izmerimo, nego možemo ljudima da postavimo gomilu pitanja o njihovim ponašanjima, koja bi bila, ta ponašanja bi bila posledica toga što su oni manje ili više ekstraverti. I u suštini, kao, dosta mi indirektno merimo stvari, ali ono što je kao mnogo važno je da to kao nije ličnost, ono, neka sad tajnovita, misteriozna stvar. Nema veze što je indirektno. Nema veze, pa ne, direktno ne možemo, ne, kao, može. Ne možeš ti da izvadiš nekome ono iz mozga parče ekstraverzije i turiš ga na vagu, kao, jebi ga, ne može, mislim. Ne, i ono što je u ovom testu, zašto vas lažu, mislim, šta je tu možda glavna problematična stvar, jeste što oni pretpostavljaju, takvi testovi i takvi naslovi pretpostavljaju da ljudi ne umeju sebe da opišu. Dakle, da ne znaju da kažu da li se trudi da ispunjava cilj ili ne znam šta, kao kakav je, da li se loži ili se ne loži. Mislim da, što je potpuno suprotno zapravo pravom psihološkom testu. Mi tu direktno pitamo ljude koliko se ovo odnosi na tebe. Mm-hmm. I sad ljudi će, ako vole da saznaju o sebi, oni će stvarno odgovarati kako misle. Da, tu sad možda ima nekih šetanja, ima, mogu ponekad i da lažu. Sve to, ok, sve to ljudski, ali je mnogo manje zapravo atraktivno i mnogo više uvažava osobu koja popunjava taj test, zato što ona zna o sebi, samo nema terminologiju koju ima psihologija. Ono, i to je u redu, jer to se nije ni školovala. Mislim, i, tako da poenta testiranja nije da ti otkrije te magijska svojstva koja ti i to tako instant, nego da ti posluži stvari koje su ti možda već u nekom stepenu poznate. Ali u svakom slučaju polazi se od toga da čovek jeste u stanju da odgovori o sebi na niz pitanja. Mislim, a ovde ne, ovde ti kao izaberi voće. Ono. To pa sad ti kao šta se desi? Ono, ako vam nije jasna na prvi pogled veza između krastavca i određene osobine, to je vjerojatno zašto ta veza ne postoji. Da, to je super poruka. Da. A ne zato što tu vezu znaju neki opskudni naučenjaci. Da, ono, ruski psiholog. Ruski psiholog, da. To je često, jeste. Bravo. Ili psiholozi sa jednog kanadskog univerziteta, nikad ne piše koga. Da. I kao još jedna bitna stvar je, nećete nikad naći pravi test ličnosti u novinama. Da. Jer je to zabranjeno. Da. Zbog zloupotrebe. Ali super je kanadski. To mi se sviđa, mislim, što je baš kanadski. Pa jeste, ali mislim, nije, znaš, zapadna je zemlja, ali nije Amerika. To nije izvikano i uvek je, i to se zapravo strašno tendenciozno radi, sad kao mali izlet u izveštavanju o nečemu drugom, a to su kao ono biljni preparati i to. Isto se kao naš tim, ne ja lično, ali kao, ne znam, ti si učestvovala u tome, kao analizirali su ono sadržaj medijskih tekstova o ono prirodnim lekovima i to kao uvek je ono ili ruski lekar ili neka, to kao retko su američki naučnici. Ne, nisu. Ne, nego nisu. Su kao ili ruski ili je to kao, ne znam, sa jednog švedskog univerziteta. Znaš, kao super. Totalno. Da. Ono. Dopada mi se, ja bih kupila. Da. Mislim, ko što sam se testirala. Da. Meni baš može sve da prodam. Da. Mislim, kao obično ako se pozivaju na nauku, pozivaju se tako neodređeno, tako da ne možeš zapravo da ono proveriš, ali i postoji naučni autoritet, što je jedna vrsta duplog mišljenja, ali nećemo sad o tome. Ali ima to kao odbacivanje s jedne strane nauke, kao evo ruski lekari govore uzimajte samo prirodno, a s druge strane, a to prirodno potvrđuju naučne studije koje kažu super je. Tako da, Ne znam, je li imaš ti objašnjenje zašto ovde nisu prosto
pitali psihologa nekog ili kao pročitali Psychology Today ili nešto. Ne razumem. Nema, znači, ovaj je kao dosta je onako neodređen. Ovo u rubrici, dakle, rubrika je, šira rubrika je lični razvoj, a onda je pod rubrika popularna psihologija, ali ne piše... Aj, taj deo, ne piše, samo kao da berite kombinaciju voća, nema kao ko je to rekao. Dobro, ali ima tak psihologija, tako da ima psihologija. E, ali a onda ima ličnošću, kao, mislim, nema šta. A onda ima kao link, kao ako želiš više saznaš, radite test ličnosti, saznajte ko je vaš put do bogatstva. Tako da ono. Odlično. Jel, zapravo imam... A bilo bi super da psihologija sve to može. On. Da, bilo mene bi to, mene brate. Mene to uvek iznervira. Što ne može. Ne može. Baš se smorim. Ali dobro. Imam ja zapravo jedan tekst koji se malo više vozi na ovu priču. Kao kako se izveštava. Sad ću da vam pročitam. Jel ima test? Ne. Ali sad ćeš vidjeti, mislim da će ti se dopasti. Dakle, ja sam morala nešto... što je blisko meni. Pa kaže, psiholozi otkrili da bogataši imaju ovih pet osobina i zato su puni para. Studija otkrila koje karakteristike su im zajedničke. Psihološka studija. Znači, psihološka studija, naravno. Da, okej. Okay. Znači, ne misli se na karakteristiku imaju puno para. Ne, to nije zajednička karakteristika. Nije im to zajednička karakteristika. Dakle, psiholozi su ispitivali odnos između bogatstva i ličnosti kako bi identifikovali pet ključnih karakteristika bogataša. I sad ima, ovo psiholozija linkovano i ja sam naivno pomislila da će da me odvede na studiju, ali nije, samo me odvede na sve druge stagove sa psihologom. E, onda spominju u porodicu Roy iz serije Succession, imate moju preporuku da to gledate ako niste, ali kao pitanje za njih je da li je to realan prikaz milijardera, i onda kaže... studija koju je spravila grupa naučnika na univerzitetu u Norveškoj. To je to, u Norveškoj školi za menadžment. Odlično. Koju ne znamo. Ne znamo. Zadatski plan. I dakle, uzeli su obzir brojne činioci svakodnevnog života, imali su 3200 ispitanika i pitali su ih o imovini, nekretninama i drugim ličnim ulaganjima. I sad tu kao ima, otprilike su zarađivali oko 87.000 evra godišnje. Ili 23.000 evra ostatak, znači to je bilo podeljeno, dakle, u te dve neke kategorije bogatstva, ali poenta je da su oni finansijske faktore analizirali kroz velikih pet faktora ličnosti. Znači kroz prave crte tako, ličnosti. Tako, ja sada slušajte. Ekstravertnost, to jeste crta ličnosti. Savesnost. Dobro, jeste. Jeste. Emocionalna stabilnost. Dobro. Intelekt. I životna udobnost. Pa. Kao poslednja dva nisu crte ličnosti ni u jednom modelu. E, samo da kažemo, dobro, samo da podvučemo da su ove prve tri, ovo što kad kažemo, to smo rekli malo pre, ali nema veze, kao, kad kažemo prave crte ličnosti, to znači da ih svi imamo. Znači da. svi ljudi na svetu imaju te... Odnosno imaju ih u nekoj meri i psihologija ih prepoznaje kao neke faktore koji... utiču na to, mogu da utiču na to kako ćeš se ti ponašati u svakodnevnom životu. I to su naše razlike. Da. Po tome se razlikujemo, ali kao ako ne možemo da nemamo tu. Da. To naglašavam ne samo zato što smo rekli, nego zato što sam sve vreme zapitana da li mi u Srbiji, da li to znači da kako su oni to predstavili, da mi nemamo ljude koji imaju tih pet crta ličnosti. Da, zato što niko ne zarađuje. To. Ti, sad mene to muči. Mislim, zarađuju brate, zarađuju neki. Da, kakvu ličnost imamo mi u Srbiji. I dakle, naučnici su otkrili da je savjesnost pozitivno povezana s visinom bogatstva, što znači da je verovatnije da bogataši imaju veći osjećaj odgovornosti. Prelepo. I mućni su manje neurotični, ali i manje ekstrovertni, a te osobine su povezane s manjom štednjom i većom potrošnjom. I sad, da ne čitam sve, ali imaju kao pregled... Dakle, nisu baš prijatni i manje verovatno da će pretarati u velikodušnosti. Manje su otvoreni za iskustva. Čekaj, izvini, nisu prijatni, ali će da pretaraju u velikodušnosti. Ne, verovatno je, da, to manje je verovatno. A manje je verovatno, aha. Manje su otvoreni za iskustva i više vezani za imovinu i manje su ekstrovertni i verovatno je da će dobro ulagati. Dakle,
Da, evo. Neka osoba koja živi u sauni i jede ono avokado tost. Ovo je zapravo po meni, po mom mišljenju, ne po meni, nego po mom mišljenju, ovo je primer kako se loše izveštava o nekoj studiji koja je verovatno rađena. I deluje mi da je nešto od ovoga i posledica lošeg prevoda, na primer. Zato što psihologija zaista prepoznaje da postoji tih nekih velikih 5, 6 ili 7. To sad postoje različita... Postoje 2 Srbije, da ne kažem 3 Srbije. Mm. Ali postoje nekih tih 5, 6 ili 7 vrlo opštih crta ličnosti koje zaista svi ljudi imaju u manjoj ili u većoj meri i koje smo dobili na osnovu ovoga što si ti pričala, na osnovu toga što je ljudima bilo potrebno da opišu određena ponašanja koja su, pretpostavljamo, su ispoljavanja tih nekih 5 crta ličnosti i neke ovde jesu spomenuli, znači jedna jeste savesnost, taj osjećaj odgovornosti, ta marljivost, ta organizovanost u životu, posvećenost radu i slično. Druga jeste ekstroverzija, introverzija, to je nešto što je svima verovatno poznato kao termin, ali ono, introvertni ljudi su više okrenuti sebi, povučeni u sebe, ne vole velike grupe, ne vole više energije im zahtevaju velika druženja, manje su, ne znam, skloni, ne znam, ono, ekstremnim sportovima, manje su pričljivi, bla, bla, da, bla. Da. Ali imaju kao podjednaku količinu stimulacije, samo je ta stimulacija drugačija nego... Tako je. Kod ovih, dobro? Da, treća je ta kao... Kod ovih. Kod ovih, ovih drugih. Treće je ta emocionalna stabilnost, odnosno mi to nekad zovemo neuroticizam, a to je ta sklonost anksioznosti, osjećaju uznemirenosti, zabrinutosti i slično. Postoji nešto što ovde zovu intelekt, ali to nije intelekt, dakle to je otvorenost za nova iskustva, koje ima i aspekte intelekta, odnosno aspekte radoznalosti. Kad si otvoren za nova iskustva, radoznao si, zanimaju te različite stvari, pa odatle taj kao intelekt, ali ima i taj aspekt ono otvorenosti za drugačije načine života, za otvorenost ka ljudima koji su drugačiji od nas, otvorenost u smislu kreativnosti, estetskih doživlja i slično. I postoji poslednja osobina koja nije životna udobnost i ne znam odakle to, ali u ovih 5 spada i osobina koja se zove saradljivost. A čekaj, izvini, šta su rekli za životnu udobnost, je li manje ili više? Nisu se posle pozvali više nikada na nju. Tako da ne znam. Jer interesovalo me. Da. Ali, dakle, saradljivost je spremnost da se sarađuje sa drugima, da se bude pomirljiv, manje sklon agresivnosti, više su popustljivi i slično. I pored toga imaju još jedna, to je poštenje, odnosno koliko ste pošteni, to je jasno. Najbitnije. I postoji još jedna, 7. koja se negde spominje, to je dezintegracija, to je sklonost nekim čudnim iskustvima. Čudnim iskustvima, ajde tako da kažemo. Da ne ulazimo sad u to, možemo jednu epizodu posvetiti tome. Da, da. Ali, dakle, mi zaista prepoznajemo tih 5 ličnosti, 5 crta ličnosti, međutim, ta ideja da bogataši imaju neku, a neki drugi siromašni nemaju i da su, znači, jedna implikacija toga je da su oni bogati zato što su savesni ili zato što mrak. Su, ne znam. I da su se zapravo rodili predodređeni da budu bogati samo zbog svoje crta ličnosti. Ali zapravo istina je da psihologija kaže da svako od nas, dakle i nas 3 ovde i ljudi koji slušaju i svi ljudi na svetu, imaju ove osobine u većoj ili manjoj meri. I dakle, i bogati plaču. I bogati i siromašni imaju ove osobine i postoje siromašni ljudi koji su savesni i dakle to da li imate ili nemate para ima veze sa neoliberalnim kapitalizmom. Koliko ljudi oko vas kradu. Yes. A ne sa time da li imate ili nemate neku crtu ličnosti, zato što ponavljam, svi imamo ovih 5 crta ličnosti, samo neki su više zastupljeni, neki manje. Dakle, ja sam emocionalno stabilnija ili sam emocionalno manje stabilna od tebe, a ti si možda nešto više na ovo ili na ono, ali u suštini obe imamo. Sve obe, svi se razlikujemo. Zato si ti mene skupljala spoda na aerodromu. I ljudi se dopunjuju i to je sve realno.
sve što je ljudsko nije nam strano. Ali u suštini, kada govorimo o ličnosti, psihologija će ličnost, odnosno ličnost svake osobe na planeti testirati na, ovako. Mm-hmm. U testovnom smislu, sad kao postoji drugi neki način, ali u ovom što pričamo, što se javilo u ovim člancima, i zato ćemo moći i da se poredimo ne na dobar ili loš način, a naročito ne to ono, slovom, zato što gotovo celokupna naša ličnost i sav raskoš naših ponašanja, misli i ispoljavanja može da se opiše putem ovih 5 do 7 osobina. Tako da to nekako, tako izgleda, baš mi je strašno ovo istraženje. Jeste i meni. Preprič je strašan, a nedavno smo pričali sa kolegama o tome, znači koleginica je bila na nekoj konferenciji gde je slušala super predavača koji je prikazivao seriju svojih ozbiljnih metodoloških jako dobrih istraživanja u kojima pokazuje da siromašni ljudi nisu gluplji nego bogati ljudi. I sad ona to nama prepričava i mi smo u šoku kao, je li realno da to neko mora da izgovori i da izgovori i da sprovodi niz istraživanja da bi to pokazao i dokazao. I tu se malo i posvađam oko toga da li to sad treba. Iako je on imao i dobru poruku i nije ništa pogrešno zapravo rekao. Poruka je nisu. Nisu, da, mislim. Ali je nama ideja da uopšte moraš da obrazlažeš to na stručnom skupu. Dakle, nije ovo, nego bila vrlo čudna. I onda posle kad se malo spustila lopta, onda je jedan kolega rekao, pa u stvari ja mislim da je dobro da se to priča, zato što očigledno mora da se priča. Mislim, čak i među stručnjacima. Da mora čak i to da se objašnjava. Da. Iako mi kad znamo sve o ličnosti, mislim sve, koliko zna psihologija o ličnosti ili o inteligenciji, prosto to za nas nije pitanje. Da. Da, ali ono što je meni tu još interesantno je kao prvo... Tako da to mi je bila dilema, da. Da, mislim da prvo moramo da imamo, a nemamo. Mislim, postoji naučni konsenzus o tome da kao ne, nisu ljudi koji su bogati i pametniji od siromašnih u proseku. E, ali pošto psiholozi su ljudi i onda imamo neke manje ili više dobronamerne psihologe. E, i onda nekad ljudi mogu da pokušaju da zloupotrebe svoju poziciju psihologa da bi gurali neku svoju agendu. Jasno. I onda je dosta dobro, i onda je dosta dobro da kao postoji robustan nalaz. Ma jeste, to smo mi malo zapenili. Jest, da, ne, ali kao samo hoću kažem, isto kao i sa ovim, kao mi znamo da je ovo bullshit, ali imam utisak da nudi dosta kao jednostavno rešenje ljudima koji se možda pitaju kao gde sam ja to pogrešila, pa sad ono se ne kupam u parama, nego kao ono moram ozbiljno da štedim da bih kao mogla da odem 7 dana na more možda. Da. I onda kao iako je s jedne strane nekako te to objašnjenje kao kao ti si takva osoba i ti prosto nikad nećeš moći biti bogata, s jedne strane je dosta zastrašujuće, ali s druge strane ti nudi neko razrešenje i ti onda kažeš, brate mili, pa tako je kako je nekako i pasivizirate u suštini. Tako da mislim da, iako, kao ja ne znam da li, ne znam u kojoj meri, to bi bilo u stvari dobro istražiti, kao u kojoj meri ljudi zapravo poveruju ove stvari i kao da li im ostane to. Ovaj krastavac dinja nikom ne ostane duže od 20 minuta u glavi, ali da li ovo nekome ostane u glavi, verovatno više nego da. Ovo verovatno da. Tako bih i ja tipovala, a paralelno dok sam te sad slušala mi je palo na pamet kako s jedne strane kad su tako pravi psihološki koncepti u pitanju poput ličnosti, inteligencije i bogatstva, kako se šalje ta, znači isčitava se iz toga poruka to ti je što ti je. Pa da. Tu si gde si, a paralelno sa tim postoji ono čitav svet, one vaše omiljene teme koje će biti, Instagram self-helpa i samo razvoj, rad na sebi i kao moraš se poboljšati. Moraš da budeš najbolja verzija sebe. Da, moraš da se optimizuješ. Što takođe psihologija
nekako ne... ne neguje ta tu vrstu nežne eugenike, ono, poboljšaju se. Mislim, zaista ne. I sviđa mi se to nežna eugenika, pa baš je dobra sintagma. A to ne znači da psihologija, posebno u psihoterapiji, da nije suštinski usmerena na kao dobrobit za različite aspekte, ali oni nisu u tome, moraš biti, neću izgovoriti brže ja bolje, ali kao ne moraš da imaš ono superiornije psihičke osobine, nego treba, ne znam, da... Sad, dobro, da se malo iscimaš. Da se malo iscimaš i da se kao... da budeš funkcionalan. To je merilo u suštini. Da li si ono funkcionalan za sebe i za one koji su oko tebe važni. Pa sad dokle god to ide, nekome je važno ono par ljudi okolo, nekome mnogo šire, ali to nekako da zapakuješ. Ali da ne ulazim u taj self-help. Ali hoću kažem da sam primetila i taj, mislim ne ja primetili ste vi ranije, ali sad u paraleli s jedne strane to ti je što ti je, dobio si toliki IQ pa si bogat ili si dobio toliki, rođen si tu i tu pa to ćete kasnije, pa ti je opet toliki ono, neka psihička osobina ti je tolika. A s druge strane sad moraš nešto da veliki pritisak je da se ono poboljšaš, da se nekako dopinguješ psihološki. Da, što baš... isto nešto što danas nećemo, ali hoćemo više puta verovatno u budućnosti ono mnogo bolje isplativije ići kod pravog psihologa ili na jogu nego pratiti te ono poboljšaj se. Psihologi. Dakle, niste siromašni zato što imate lošu ličnost. To je psihologija. Sigurno. Ili intelekt, šta god. Jao, dobro, Kajo, daj nam tvoj tekst. Ja imam naslov u kombinaciji sa tekstom, neću ceo tekst da čitam i ne možemo da se testiramo, to mi je baš žao. Izvinite. Ali ovako. Znači, naslov je: kod Srba zmija se često pojavljuje u snovima. Šta to znači? Sanjanje smrti je zapravo dobro, a evo šta predstavlja afera. Jako je, meni je... Odlično. Baš je dobro. Baš odlično, da. Tako da tu imamo sve. Mislim da smo stvarno sve pokrili. Znači, zmija, smrt i afera. Još jedan sam promašila. A samo kod Srba. Kod Srba. Tako da šta je tu glup? Pa ja ne razumem otkud afera pored zmije i sna, iskreno. Zato, meni to glupo na početku. Je afera isto u snovima, jel da? Jest. Pa ma da, razumem, zezam se, mislim. Nego kao, samo to proveravam. Da li afera... Mislim, to su noćne polucije. Pa ne, to, znači. Da, dobro. To znači jeste u pubertetu. Da. Ili u nekoj fazi. Da. Ali ovo je, mislim, opet ono, kao... pravljenje od psihologije neke mistične, magijske... ne znam, vrađbine. Dakle, koja sad može iz vaših snova i ono zmije koje sanjaju svi ljudi sveta odvojka, da. Ili ne sanjaju. Ne, samo u Srba. Samo u Srba, naravno. Ali dobro, kao, okay. Ali kao ideja da iz toga može da se iščita sada opet ličnost ili čak ima i kao, ima to i nekog očekivanja od psihologije da nešto predskaže, da predvidi. To i mi imamo kao u naučnu metodu. Ne, imamo u naučnu metodu. Da predvidimo ponašanje. Samo radi malo drugačije. Malo drugačije. Ali da, ima taj opet moment ono nuđenja za jednu kao jedan simbol, za ceo ono superstruktura po Marks. Tu je. Da, mislim da je to kao simbol, a na to sa sve odjednom što nam kao isto koji, mislim, da li je krastavac ili je zmija, je sve jedno. Samo ima i... A mislim, mačke isto reaguju na krastavac i na zmiju. Šta nam to govori? Stvarno.
Da. A znaš kad mački staviš krastavac ono, iza leđa, pa ga vidi, onda većina mačaka... Zabrinjavajući veliki broj puta smo to pokušali, ništa nismo uživo videli, ali sam videla mnogo... Da, da, snimaka, misliš da su namešteni. Pa ne znam, nisam se zapitala kao da li nam rade o glavi sa tim snimkom, da li je Deep State ono se usmerila na to. Ali, a možda su ti mačke... Da, ali sad si mi ubacila... Sad, ali možda su tvoje mačke samo naviknute na krastavac, jer ti si odabrala krastavac. Ja ću moje mačke da pitam koju kombinaciju voće i povrće, ja ću znati. Tako je. Da. Ja ću sve o njima znati. Upravo. Mm. I da li će biti bogate također, i to ću sve ću da testiram pa ću da javim. Ali ove... Ej, da, i ovo kod Srba, mislim, isto. To je super, zato što ako, ako Srbi sanjaju zmiju, i to sad ja pretpostavljam svako sa srpskim pasošom, pretpostavljam da nije ovo kao etno Srbi. Ne, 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 misli sigurno na pasoš. Na pasoš, tako je. Ako osoba koja ima srpski pasoš sanja zmiju, to nije isto. Nije. Ako osoba koja, sad ne znam, mislim, ne znam što se smijem, ali kao recimo ima mađarski pasoš. Ali ja sad čekam jedno konceptualno pitanje. Ako ja emigriram i uspem nekako da dobijem, na primjer, ne znam, kao švedski pasoš, što god. Bićeš bogat. Ne, ne, ne. Da li će onda to što sam sanjala zmiju da promeni značenje? Da promeni značenje. Apsolutno, da. Ja bih rekla da da. Dobro, da. Ne, ja sam više mislila da ide kao iz ono nekog kao ja mislim da etno arhetipa, ne znam. Da, kao. Ja mislim da da i također mislim da, da u stvari šta će prvo da se desi, prvo ćeš manje sanjati zmiju. Zato što se često pojavljaju kod Srba, ali se ne pojavljaju često kod drugih. Ja moram da vas razočaram. Ne. I mislim da švedski pasoš nećete spasiti. Sanjenje zmije. Pa ako si Srpkinja bila, se rodila. Pa to da je ipak etnički, a ne... Etnički je srpski, ja mislim to. Ja bih isto rekla, jer kao to je taj tradicionalni, neki ono etno arhetip, nešto kao... Mislim, ja znam neke Srbe koje švedski spasoš nije spasio. Da, jel? Da. Da, e, i onda kao dobro je sanjenje smrti, to je dobro. Da, sve to je uvek. Da, sve preporuke. Pa to ima i ono verovanje, kad nekoga sanjaš da je umro, produžila si mu život. Ima to kao narodno verovanje. Ali ovo je rekla psihologija, nije rekla narodno verovanje. Nema veze, samo kažem da kao imamo elemente toga i u narodnom verovanju. Da, da, i narod je prepoznao to. Ovej, ali da. I je sa verom. I sad, šta je meni ovde, osim što mi je sve super? Da, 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 naravno. Posebno mi je super što oni na kraju sad ovih tumačenja, a reći ćemo šta je ovde glupo, oni zapravo konsultuju koleginicu neku našu i sad ja neću da je pominjem ime zato što ja mislim da je i ona očajna zbog ovog naslova. Zato što diskretno, mislim, ona daje relativno, mislim, ok, odgovore daje, ali ja sam nekako ubeđena da su početak i kraj isekli jer je ovo mnogo prosto atraktivnije. Samo da bi bilo seksi, da. Zato što ona naglašava upravo ono što bi i trebalo kada se priča o tumačenju snova, to je da osoba koja sanja nakon toga obično u nekim psihodinamskim pravcima, to se koristi kao simbolični jezik, ne sa apsolutnim značenjem, dakle ne sanjao sam zmiju, to znači to i to, nego kao hajde da vidimo kako ste se osjećali u tom snu, na šta vas osjećali, šta vam pada na pamet i onda kroz to vi zapravo, to je kao neka projektivna šta zmija za tebe znači. Da, da. I sad ona uopšte uoči sna nije morala da znači to, ali to uopšte nije relevantno nije važno, u toj seansi gde vi raskopavate neki važan problem i samo je kanal kako ćete doći do teme koja je važna i ono što bi smo rekli u nekim granama psihologije, to je strašno idiosinkratično. Dakle, ti simboli, taj simbolički jezik koji se analizira u dinamskim pravcima je samo za tu osobu, za tu situaciju, u tom trenutku. Mislim, za 5 dana pitanje je da li će se sećati, da li će ponovo sanjati isto ili će i sanjati nešto drugo, isto. Neće značiti isto ili će sanjati nešto potpuno levo i baviti se istim ili neće sanjati ništa. Nego će reći imam problem sa tim i tim zato što mu je sad kao... Da, da, da. Znači, to izgleda tako, taj da oproste ono, ljudi, to je jedan hermeneutički proces uspostavljanja značenja. Šta znači hermeneutički? Pa kao neko to, ono, umetnost tumačenja, recimo. Da. Da, da
to nekome prija, ali svakako nije uopštavanje i ne teži da, tome. Da, nego, ne znači jedan simbol ne znači, nešto, ne, to ne postoji. Nema, jedan na jedan i svi ti pravci terapijski koji se oslanjaju na dinamski metod, oni koriste neki simbolički re... Zašto? Ne samo da bi mistifikovali da bi to bilo neuhvatljivo i zato što ćete otkriti nešto što kao vam je potpuno nepoznato, nego zato što nije baš ni uvek lako pričati o sopstvenim emocijama ili agresiji. Ili da, teško da, je da. Nekad reći ja mrzim nekog iz svoje porodice. Jer ga i voliš. I onda su to kao kompleksne stvari. Nije to baš tako da možeš otvoreno da to izgovoriš. I onda razni načini, prvi način je da uspostaviš normalan odnos sa tom osobom i da kažeš šta god da osjećaš, rešit ćemo. Mislim, ljudski je, nije strašno. Dakle, da imaš jedan topao i normalan odnos. A onda možete koristiti razne sredstva za to. Projektivna, tako ih zovemo. To mogu da budu one mrlje, to ljudi sigurno znaju, koje isto nemaju univerzalno značenje. Mogu da budu snovi, slobodne asocijacije, crteži. Podsjetio me miris na to u telesnoj terapiji, neki pokreti koji sami po sebi, dakle, kao žiga me ovde, ne znači da ćeš živeti toliko i toliko. Nego da će padati kiša, da će vrlo padati, prirodno, mislim. To, kao, svrbi me nosu ljutiću se. Nema tog magijskog privlačnog dela, nego, eto, u početku ćemo i u geštaltu toga ima, kao, šta znači, kad, mislim, kao, teško mi je da izgovorim, ali sve vreme lupkam nogom, onda te terapeut pita, a dobro, će noga nešto da, ili pokušava nešto da kaže. Mislim, to da, su sve onako pomagalo, da pomagalo, malo to sad zvuči verovatno i šaljivo i besmisleno, ali u datom kontekstu gde se bavimo zapravo bitnim temama koje su i teorijski raskopane, to može da ima smisla. Ali nikad van toga. Znači, bukvalno prestaje da važi, taj jezik prestaje da važi u momentu kada izađete iz te seanse, da. Ono, i ne može da dođe. Tako da to zapravo nije došlo iz psihologije uopšte, čak ni iz ove arhetipske, koja je Jungova linija, gde ni arhetipovi nisu tako bukvalno. Da, da, da. To su sve metafore, zato da. Je to umetnost tumačenja. Pa sad, ako ti prija i ako si sklon takvom vrsti, rada, kao, ok, vozi, ali nikad nije zakucano to značenje i nećete od psihologa ili psihološke prakse i teorije nikada dobiti apsolutno značenje ni jednog sna, a mnogo ga češće nećete ni koristiti u radu, jer nije nužno. I što sam još htjela da naglasim za to, kao, mislim, možemo i da dovedemo nekog ko će, pa ćemo detaljnije o tome da pričamo, da provaljivanje značenja tih simbola u snu nije tako brzo. Nemoš ti to za 30 sekundi. Mislim, zato što je to tebi lako, da je taj sadržaj lak za kapiranje, onda bi ga brat rekao. Mislim, nije ne ide to tako slobodno lebdeće i ostalo. Tako da to ima svoje mesto u psihologiji, naročito u ovoj dinamskoj, koju sad neki vole da kažu da to nema veze s naukom i ostalo. Ja nisam tog stanovišta, ali ne nikad u ovoj formi sa konkretnim značenjem, a kamoli to na nacionalnom nivou. Da, da, da. Ovde znači, tamo ne znači. Ništa od toga nisu, šta je sad koleginica je rekla, dakle, značenje snova dolaze od osobe koja je sanjala u saradnji sa, ali tu su je rečenicu ostavili. Odakle im podatak da Srbi često sanjaju zmiju, dobili su mailove, sanjao sam zmiju. Šta to znači? Šta to znači? I verovatno su dobili 5 takvih mailova, nisu dobili, ne znam, a dobili su 4 maila, sanjao sam oblake. Pa onda Srbi najviše sanjaju zmiju, a Šveđani im nisu pisali. Mislim, hteli su, ali prosto došlo je do nekog... Da, ne znam. Pao sistem. Nekog sloma u komunikaciji koristili. Bila pauza na šalteru. I onda, ali to ništa nisu, ništa sve ovo sad, mislim, i ovo će verovatno ljudi lako izgooglati, ništa od ovoga nema u članku, ima ovaj naslov i onda to zmija, a to ako sanjamo smrt, to je u stvari dobro, zato što je dobro, jer to produžavamo život i neki delovi nas umrli i ostalo. E, onda meni taj paradoks, znaš, kao od ovih dinja i lubenica koje su tralala, do ovoga, kao, znači, smrt opuštena. Da, kao ladi dadi. Novi početak, da.
kao baš je lako. Da. Baš je lako. Da. Ono. Tako da je to bio ovaj, moj naslov, ovo, to sa nacionalnim snovima. Ovaj, Dosta dobro. Dosta je dobro, da. Eto, tako da nemam, ja sam da kažem šta sam sanjala u noć, ili sam zaboravila. Među vremenu bilo je ovaj... Ja sam htjela vam prepričati jedan svoj bizaran san, ali neću. Mogu kad ugasimo. Brat, sve tu nešto. Se podsjetila si me sad zbog te zmije i toga, nije imao zmije. Nego kao... Ali snovi su super. Nije, strava su. Kao, posebno kad se sećaš šta si sanjala, a prolaziš kroz nešto. Da. I kao, ja onda te svoje snove zapisujem, pa sam u fazonu. Ja imam neko potpuno neutemeljeno uverenje, kao što i mnoštvo ono, psihologa i psihološkinje ima tako. Mislila se da kažeš mnogo mojih uverenja. Ne, a to da, ali ovo sam naglasila kao ovaj profesionalni deo zato što se tiče ono, snova i ostalo ja sam u fazonu kao kad sanjam i kad ljudi sanjaju, to je super. To je kao šta god, ali kao to je znak dobre. Mentalnog zdravlja. Dobro je. Pa mislim, svega znači da ti se dešava REM faza. Jeste, ali kao i onda spavao si dovoljno dugo, razumeš, da dođeš do toga. Da. Tako da, ali zato sam rekla da je to ono, to, mladi da, znači, Delulu uverenje. Da, potpuno i ne primenjujte ga, jer ne znači to 100%. Znači, bukvalno je ono, ali kapiram da bih mogla napišem neki planak i da bi se to objavila. Ne naučni članak. Ja nego kažem, ovako, mislim, da, članak. Da. Naravno. Ali dobro, mislim, kao meni su to ono, uvek mi je ono, ako sanjam neke bizarne snove, u fazonu sam, oka krošta, ja sad prolazim, šta je sad ovo? Ali je dobro. Znači, jeste, samo reci jeste, sebi, jeste, super. Ovaj, a imam još jedan o ličnosti i ovaj sam čak, moram da vam kažem, tražila sam da li nauka to kaže. Kaže, i tekst, tebe su ubedili. Kaže, pa morala sam da ne bih da se ne ispostavi da lupetam. Aha. Kaže tekst, tri loše osobine pametnih ljudi i kaže da evo kao tri osobine koje su navodno pokazatelji visokog koeficijenta inteligencije. Jedna je neurednost, druga je kasno buđenje i treća je psovanje. I onda sam ja tražila naučne članke. Je li ima o psovanju? Sad ću ti kažem, neurednost koja je kao zapravo deo one savjesnosti o kojoj smo pričali. Postojala je ta hipoteza kao, znači savjesnost je to ono da ste odgovorni prema sebi i prema drugima, poštujete rokove, marljivi ste, vrijedni ste, organizovani ste, uredno je sve oko vas i tako dalje. Postojala je nekada pretpostavka da bi savjesnost mogla da bude negativno povezana sa pameću, odnosno da jako savjesni ljudi nisu mnogo pametni. Nećemo o tome, doktore. Ide to u stvari kao kompenzacija. Da ti kao nisi dovoljno pametna, pa ćeš to da kompenzuješ time što ćeš sve da organizuješ kako treba. I posle, naravno, ona jeste legit postojala u psihologiji i onda je posle oborena. Odnosno, metastudije, to su dakle, metastudije kada imamo mnogo istraživanja u kojima je neko uzeo i povezao pamet i savjesnost i onda uzmemo i analiziramo sad sve te povezanosti. Sve što smo ikada saznali o tome, dobro. I ispostavilo se da nije tako i da su korelacije češće pozitivne ili nepostojeće. Da. Ali da kao u proseku korelacija nije negativna, odnosno da nema kao Da li ima izuzetaka? Mislim. Dobro, uvek ima izuzet. Mislim, kao da postoje savjesni i pametni ljudi imaju i postoje i nesavjesni pametni i kao sve kombinacije postoje. Dakle, kao nema ali ima neki koji baš su kompenzovali. Ima, dobro, ali kao nećemo sad o tome, to kad ugasimo kamere. Onda sam gledala za ovu drugu. I ovdje isto kao pominju psiholog sa univerziteta u Minnesota. Mislim, kao... da, Minnesota isto. Michigan i Minnesota. Ne znam zašto. Dobro zvuči. Onda kaže kasno buđenje, kao ljudi koji kasno dobro, to je isto ustaju. Savjesnost. Tehnički. Jeste. Verovatno, ali sam kao onda, marker neki. Da, ali sam onda tražila kao da li, jer ovdje pominju kao cirkadijalne ritmove, odnosno da je to kao ljudi koji, čiji je bio ritam ono, više usmeren na to da noću bolje, koji prosto noću bolje funkcioniš. Jeste imali,
to, kadrovsku psihologiju. Ne, psihologiju. Kada se zvala psihologija rada. Da. Psihologija rada, da. Jasne. Ljudi to sove i ljudi ševe. I ljudi ševe, da. Da. Kada i kao, okej, okay, postoje... Mi smo to učili kao istinu. Ne, ne, kao postoje neki ljudi koji kao lakše, bolje funkcionišu noću i neki koji bolje funkcionišu mm-hmm. danju i ok. E, ali tražila sam i nema, kao nije povezano da, da, s ma, pameću. Nema da, s da, okej. Okay. E, i psovanje. E, to me interesuje. I to isto kao nisam uspela da nađem. Ima puno zapravo studija o psovanju i shvatila sam da bi mogla, kad doktoriram, da prijeđem na, na, psovanje, to, na psovanje, pošto me to da. Dosta zabavlja. Nema kao, ne, nisam uspjela da nađem da postoji neka čvrsta povezanost između ta dva. Čak mogu da kažem da bi mi bilo i neobično da postoji, zato što ako uzmemo u obzir da je psovanje u određenim situacijama koje su formalne, u stvari jedno nepoželjno ponašanje, i da kao, čak i ako si sklona psovanju, ne znam, ja puno psujem, i to je činjenica i to vas dve znate, ali recimo ako držim vežbe studentima, ja ću morati, ja ću se uprem da ne opsujem i kao nikad nisam opsovala na vežbama. Pa dobro, to ima i onda, smisla kognitivno. E, i, on, a, i onda mi... Ko je kao proksi inteligencija? Ali kontra, oni kažu da ljudi koji psuju su pametni, pametniji od onih koji ne psuju, dobro. A mislim, meni ima smisla da ono, ako ti možeš da se suzdržiš, to znači da si kao uposlila ono. Da, da, ali ono... kognitivno to, kao uposlila si radnu memoriju. Tako je, da, kao da istimala si se da, da inhibiraš svoju. I možeš to da uradiš. Da, ali ponovo kaže, ne postoje ne kao nalazi. A i ne znamo kako su, tu bi eto bilo zanimljivo, zato što bi onda tu psiholog morao da donese odluku da šta smatra psovanjem i da li beleži ono što bismo zvali frekvenca, znači učestalost tog psovanja, ili da li ti izleti tu i tamo, da li... Tako da li si da. Se baš raskokao ili kao baš da. Te briga svesno ili da. Si se jako trudio da to ne uradiš pa ti da. Izleti ili te pita koliko često psuješ da. Pa ti pa šta, da, ili te šta pita koliko smatraš, često da. Čuješ da. Ili te posmatra i tako, tako da ima tu sad da. I u zavisnosti od svega toga mogli bismo da pratimo i da dođemo do ono različitih nalaza. Da. Da. Mislim, trebalo bi u idealnom slučaju kad bismo hteli da ispitujemo psovanje, onda bismo sve to da, i da gledali bismo, da. Mislim, sve to u različit, u seriji kao studija, da bismo onda imali kompletnu sliku nečega. Ono, da, da, zato što to koliko, je, koliko psujemo kad ono sedimo u kafani nas tri i možda pričamo o istim ovim stvarima, ali nema kamera da, i kao da. Neće nas gledati ono, svih naših 80 pratilaca. nije, kao, nećeš se isto ponašati nećeš, jer da. Znaš da je setting da. Drugačiji i nećeš to kao, možda mi jesmo ovako malo raskokane kao ličnosti, ali ćemo da se manje raskokamo ispred da. Mikrofona nego kad sedimo u kafani i kao pijemo pivo. A dobro, to je super pitanje. Mislim, super istraživačko pitanje, ali eto, možemo za druge pa, eto, neke teme. Ove... Evo, nudim, ja samo da doktoriram i onda sve može. Da, koliko sam puta to rekla. Da, da, ali kao generalno to, to je opet taj situacionizam. Kako ti menja da. Ovej... ponašanje određena situacija. Naravno. Sva što ćemo tu moći. Da. Neću da davim, ali baš zanimljivo. Mm. Da. Ok, ja imam još jedan. Samo da imam puno, pa sad pokušam da odaberem ove da, najbolje. Da, nije bilo lako. Ove, ajmo ove. Dakle, 10 znakova koji ukazuju da imate mentalitet žrtve. Top. To mi je super. Mislim, već to mi se je... sviđa, to je ba... sigurno žrtvama prije da pročitaju tako da. Nešto. Ja mislim da, da. Ovaj, da je to baš jedan lepi to ali po da tekstu pazit, najavi. Jeste, ali pazite, znači to je sad već ono kao, nisu to žrtve, nego oni imaju mentalitet žrtve, razumeš. Dakle, to, to, su je, neki, to je ono uklesano u kamenu. To su neki ljudi koji u svemu vide nešto loše, bez obzira na to koliko im se dobrih stvari dogodilo. Ova vrsta poremeća, ako ću ovdje navoda, znacima navoda, ima svoje ime i naziva se mentalitet žrtve. I kaže, mentalitet žrtve je u većini slučajeva stečena osobina. Ali može da bude i nasledna. U većini je stečena. Takva osoba je sklona da sebe smatra žrtvom negativnih postupaka drugih i ponaša se kao da je to slučaj čak i kada dokazi ukazuju na suprotno. Drugim rečima, kada neko ima mentalitet žrtve, ne vidi da su okolnosti i ljudi oko njega zapravo dobri. I sada imate, možemo, ovo možemo da se testiramo, zato što je checklista. A checklista, to sam pomislila. Checklista. Znači, checklista je da, ne, odnosi se na mene, jeste, tako je, nije. Odnosi se na mene je, ili znači, se ne odnosi na mene. Dakle, okay. Skloni ste da odustanete. Ja da.
Ne znam kad mi se to desilo. Meni nikad, stvarno, znači kao mask. Dobro, nemate dovoljno samopouzdanja. Isto, ne odnosi se na mene. Ne znam, zavisi kad. Nemam, šalim se, ja nemam. Dozvoljavate drugima da preuzmu kontrolu nad vašim životom? Ne. Što to uopšte znači? Dozvoljavate negativnom, samopouzdanju. Nedobrovoljno, negativno samopouzdanje. Da sabotira vaš život. Ne znam šta je negativno samopouzdanje. Ja mislim bukvalno da je to biblijska gordost. Da, dobro. Ne. Iscrpljujete se dok vam ne zatreba pomoć. Jako kuća, brate. Osjećate se ogorčeni jer ne živite svoj život. Ne. Pa onda sad, ovo je sad ponavljanje, stalno nalaziš izgovore da odustaneš. Ne samo što odustaješ, nego imaš izgovore da što si odustao. Skloniste samo destruktivnom ponašanju kada naiđete na poteškoće. Pretarano ste samo kritični. Ovo opet ponavljanje, imaju preklapanje u ovoj listi. Uvijek je neko drugi kriv. Ali kao da, ali to je... Da mi se dopada. Ono, kao mogli su samo tu jedinu, brate, da ostave. Ne, to mi je super. To je kraj teksta. Nema jako ništa, to je sve što možda. I ne kaže ono kao ako imaš od 0 do 3, onda ne. Nisi. Ne, mislim, pa ne kaže čak ni kao da je ovo zaista checklista. Ja sam je tako prvo tumačila. Kaže, postoje određeni znaci po kojima možete prepoznati da li imate mentalitet, žrtve ili ga ima neko oko vas. Mm. Da, ali znači ništa ti ne daje tumačenje. Našla sam i jedan pozitivan primer u ovoj pripremi. A samo, izvinite, moja, samo tagovi. Mentalitet žrtve. Poremećaj. Psihologija. Znakovi. Žrtva. Mraka to. Jezivo, jako brazivo. Jako je dobro. Jeste jako, jako bravo, čestitke. Hvala. Da, čestitke. Ja sam ja sam to tražila one kojima se ja prepoznajem. Da. Znaš, o bogatstvo. Da, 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 žrtva. Imam i 20 znakova da ste dobra osoba. Super. To ti kažem. Ja sam se vodila u pretrazi onim reptovskim principom kao ajde neka poslednja situacija. Tako da sam ja ukucala tagove kao psihologija. Aha. Na portalima i onda šta mi izađe na prvoj strani. Aha. Zato što kad sam krenula da čitam, mene to ono preplavilo. Iskonzumiralo te. Da, iskonzumiralo me skroz ono i onda sam samo kao se tu nisam se... kao generalno funkcionišem tako površno i heuristički, uopšte ne mogu sada da se masiram. Šta to govori o tebi kao da volim Paradajz i Lubenicu? Da, tako je. Da. Tako da kao to je savršena sfera, razumeš da to sve. I onda tako sam pretragla, ali sam u tome naišla na jedan dobar primer i prirodno nisam ga zapamtila jer kao sam fokusirana na to da je nama najteže, loše i ostalo. Mentalitet žrtve? Uvek je neko drugi kriv. Naslov je opet bio jeziv i zato sam i pročitala. To je nešto kao... nešto u stilu depresivni ste i treba da vas je sramota zbog toga. Jo, jebote! Nešto baš jezivo. Ali onda je... ide malo opis... kliničkih znakova depresije, ali zapravo na kraju daje psihijatrica jedna, eminentna, test samoprocene depresivni, pravi test samoprocene, kao checklista zapravo simptoma koji bi mogli da vam ukažu da kao potražite pomoć. Pa onda ono to kaže, ajde pogledajte kao koliko ste spavali u posljednje dve nedelje, da li ste se nervirali oko toga, znači i da treba da se slobodno obrate bilo kom stručnjaku jer ne treba da pate, pa kao to može relativno lako da se reši. Dakle, nije diagnostički u smislu postavit će se prvo diferencija, pa kao dijagnoza gde ćete dobiti što i ne može da se uradi preko kao checkliste na internetu. Mislim, ja sad znam i ko je eminentna psihijatrica. Problematičan je naslov u tom tekstu bio i problematično je kako pričaju o dijagnozama mentalnih bolesti pre toga.
jer se tako umjesto toga govore F sve vreme i kao svi imaju F-ove, F nije ništa strašno, ali ljudi često govore da neko ima F, a nemaju pravi F, jer sad tu ima da, i to tako. E sad samo da objasnimo, F je kao, da, F je kao znači dijagnoze svih bolesti imaju oznaku neko slovo pa broj, pa broj, e sve mentalne bolesti imaju F pa neki broj, da. Kao samo da, da se zna šta se misli pod F-om. I onda se gađaju tim F-ovima kao da je ono ping pong loptice, je užasno, ono, pa sad neki su pravi F-ovi, a svi su, mislim. A neki su, čekaj, stani sad, ušla si u double think. Neki su, znači svi imamo F. Jeste. Ali neki su pravi F-ovi, a neki ne. Nisu. Znači, svi imamo F-ovi i ne treba F-ova da se plašimo. Dobro. To je kao to prvi je pasus. Da, to da. Je prvi pasus. Ne, pa da, naslov je, dakle, depresivni ste te, ono, sramota. Kontrola. Zašto? Zato što kao možda svi. Dobiješ, pa ne, zato što možda dobiješ pomoć, mislim. Kao, da, jasno, što se, jasno. A onda svi imamo F-ove. A onda ide kao ljudi često u razgovor govore F. Ova ima F, ona ima F. Ali to nije dobro što govore zato što nisu svi F-ovi pravi. Mislim, pravi u smislu da su neki F-ovi teški, a neki F-ovi nisu toliko teški. Ali se to jako teško, jako se to teško iščita, zato nisam htjela više da, od da. Bolje što toga. Nisi, da. Jako, mislim, baš moraš da poznaješ i kako se radi ono, dijagnostika i kako izgleda da, sistem da. Dijagnostički i šta je DSM, pošto je to iz DSM-a, ne ono, iz ICD-a. Jer drugi skraćenice ono, koriste i ide tako. Mislim, moraš da poznaješ da bi pronašao nešto okej tu. Ali sam kraj je bio, ono, potražite pomoć, evo jednog zgodnog mehanizma koji su osmislili stručnici za mentalno zdravlje, da znate da kao nije, ne treba da se mučite sa spavanjem u kontinuitetu da, tri da, nedelje, da. Da, da ne spavate, to kao mi možemo ukazuje, da reš, ukazujemo. Da, da, da. Pa i sad ima više tih stvari, nije da, da, da. Samo jedno. Da. Tako da, možda sam preambiciozno rekla da je jedan pozitivan primjer, ali kao pa delimično dobro, pozitivno. Delimično. Ima, ima, ima elemente ima, pozitivnosti. Ove, da, ima. Ove, da. I reći ću vam posle ko je. Da. Mm. To je sad teaser. Teaser. Mm. Tako, da, koji je onaj san, ako ga se setiš. I Milićin onaj san. Nije, ja moj imam zapisan, mogu da vam pokažem. E, pa dobro, super. Da. Možemo i za ekran. Mislim, bila sam kao stravično luda u tom periodu i onda sam se to kao probudila, ili sam se sećala. Ili si bila super mentalno zdravo. Ne, bila sam jako, jako luda. kao fakat nisam bila mentalno zdravljiva i u tom trenutku bih dobila F. Da sam se obratila psihijatru. Ali nisam. Dobro, posjećam onda. Ovaj, šta sam htjela kažem? Ali da, kao Inga zapisanog, tako da ću da vam pokažem. Ne, kao nije mi sramota, samo što pa ne, sam bizarno. Pa ne, što bi bilo. Ovaj, nego, hajde da krunišemo sad ovo onim The člankom, koji je u stvari prije neki dan izašao i svi mediji su ga prenijeli. I uvek izlazi. E, izlazi svako uvek, ali sad je... Se ono, ovo je sveže. Ovo je sad sveže i... kao do sad nisam vidjela da se odnosi na ceo svijet nego samo na Evropu. Aha. A tiče se, dakle, ajde sada ne budem mistična, tiče se takozvanog nacionalnog koeficijenta inteligencije, odnosno nacionalnog IQ-a, koji je, evo odmah ću da spoilujem, stvar koja ne postoji. I o tome su pričale Marija i Zorana u epizodi o inteligenciji. Da, i sada hoćeš, možemo i kratko sada da ponovimo zašto ne postoji. Ove, ali samo da ispričaj. Da, ispričaj. E, da, pa da. Pitanje je kao postoji, izašla je kao mapa svijeta sa IQ-om svake nacije. Gde smo tu mi? Hoćete da vam pročitam? Aj, pročitaj nam, Mako. Znači, kad kažem mi, mislim na Srbe. Dobro. Dakle, mapa sveta prema prosečnom koeficijentu inteligencije. Japanci su na prvom mestu na ovoj listi. Slede Tajvan, Singapur, Hong Kong, Kina, Južna Koreja, Belorusija. Najniži IQ je izmeren u Nepalu. U Srbiji je izmeren koeficijent inteligencije 89,6, te smo zauzeli 59. mesto. A, znaš šta mene samo zanima? Gde su tu Hrvati u odnosu na nas? A u više. U Hrvatskoj je 95,75. Laž. A ja mislim. Lažu. Mislim, baš nekako. A Crnogorci? E, a Crnogorci... Oni su tu negde koji mi. Oni su ispod nas. 85,78.
Mi imamo 89,6, podsjetit ću vas. To se baguje, dobro. Bosna 88,54, znači bolji od Crne Gore. Mm-hmm. I onda daju objašnjenje šta je koeficijent inteligencije. I kažu, kompletnu mapu možete pogledati ovde, link, sve u redu. Mislim, mnogo stvari me tu zanima, između ostalog, da li su to vezali sa ono izborom voća i povrća, ono? Ne. Ovde nisu. I da li to ima veze, ono, da li sad Srbi zato što su na tom mestu kao... Ne, to je zašto sanjaju u afer, da. E, ali ono što je kao tu interesantno je što čim je to izašlo, onda su, mislim, baš sam videla puno toga po Twitteru, oni ljudi koji misle da su Srbi inherentno lošiji od drugih i da nam zato nikad neće biti bolje, a ne zato što živimo ono kao na ono rubu globalnog kapitalizma. Bili su u fazon, prenili su to i onda su pisali kao... Da li su napisali evo, kao poslednji... Evo, je, evo to, jel to, vidite? To. Pa, ali otprilike da, kao ili evo sad ovo objašnjava, ne znam kao... Deco, evo bežite odavde. Evo otkud Nestorović u skupštini, yes, brate. Da li su rekli pametno me dosta? I deco, bežite odavde. Kao pametno ovo. Ko Makeva. To. Evo ga. Ono što je dosta zastrašujuće kod ovog teksta je što je, mislim, on zapravo je prenet iz jednog strašno metodološki loše urađenog naučnog istraživanja. Da. I kao užasno, mislim, pompezno je, aj samo da podsjetimo zašto nacionalni IQ, kao zašto je nacionalni IQ zato što... bullshit, zato što je IQ svake nacije 100. Da, a prosječan. Zašto? Zato što mi dobijamo, kad merimo nekome IQ, da karikiramo, mi imamo, uradimo, prikupimo zadatke koji mere određene funkcije pameti. Ja, kognitivne funkcije, ali kao to sad, ne znam, pamćenje, računanje, celat. I to sad mi zovemo kognitivne funkcije i onda prikupimo tonu zadataka tih koji zapravo zahtevaju da ti dok rešavaš taj zadatak moraš da pamtiš, moraš da računaš, moraš da uposliš te funkcije. Uposliš, da kao kombinuješ stvari i ostalo. I prikupimo te zadatke i onda ih zadamo ogromnom reprezentativnom uzorku, znači ljudi iz date zemlje, date ove populacije i to po uzrastima, u idealnom slučaju. Ovo bi bila kao najjednostavnije i onda zadatke koje niko ne reši, oni su nam najteži i ostanu nam na vrhu to ono. Raspodele, zadatke koji svi reše, oni su ultra, dakle zaključujemo da su ultra laki. Mislim, pretpostavili smo to, ali sad baš imamo i podatak da su to ultra laki zadaci, jer svi iz uzorka ih rešavaju na datom uzrastu u toj zemlji. I onda prosječan broj zadataka urađenih, na primjer da je to od 50 zadataka 35 urađenih, mi kažemo ljudi ovo je prosek i na tome smo dali stotku. Znači, to je taj broj, to je karikiran proces, ali ne mnogo zapravo ono pogrešan, jer taj prosečan rezultat koji se uradi u nekoj državi smo mi nazvali stotkom. Mi smo mogli da ga nazovemo 500 i 1000 i leptirić. Mislim, da, samo je standard da je prosek 100. Leptirić bi bilo dobro. Ali je 100 iz razloga, ono, mislim, zaista je lakše da napraviš posle i raspodelu, pa možda je standardizuješ te rezultate. Ima načina na koji možeš ti to sad sve da porediš. Ali tako izgleda proces određivanja prosečnog IQ-a. To je zapravo broj zadataka prosečan koji se uradi, a onda taj prosečan broj koji god daje, mi to nazovemo 100. Mm-hmm. I to je kao da kažemo da je prosečan metar ono, dugačak 85 cm. Da. Znači, a to je doslovno to. To je doslovno na tom nivou. I ne možemo da kažemo da... I onda sad možemo da pravimo nacionalne razlike, pa da kažemo, ali u Nepalu je metar 80 cm ili 75. Ono, i oni to zovu metar i smatraju to metrom. Mislim, to je baš... Moraš da polomiš mozak da bi to... uradi u metrijskom smislu, tako da je to prva ogromna glupost. Ja pretpostavljam da su oni nešto radili neke standardizacije. Ne.
Znači, standardizacije... Pa da su nežno u cet prebacili, pa da su... A ne, to, znači, ne, ne, kakva je formula za to? To je, znači, takva mentalna akrobacija da oni dođu... Stvarno. Do, znači... Ne, ne, nisam išla dalje, samo mene uvek kao okine sama ta ideja i kao... Da. Ne, da. Iz te publikacije, pošto je autor, autor tog istraživanja koje se citira, je neki tip koji je skoro umro. Zli rasist. Da, da. Pokojni. Prezivao se Lin i kada ga googlate, prvo što vam izađe je da je on bio jedan od poznatijih eugeničara. I samoproklamovani rasist. I samoproklamovani rasista i kao da su ga čak nazivali kao naučni rasista, zato što je strašno branio sve ono što je kao nekada u psihologiji postojalo, zato što nismo uzimali u obzir kontekst i kulturu, odnosno polazili smo iz kao perspektive kao zapadnog belog čoveka i pretpostavljali da je ta perspektiva uvek jedina ispravna. Mm. I onda naravno ako pođemo iz perspektive zapadnog belog čoveka, neko u Africi kao će podbaciti, jer prosto kulturološki se razlikujemo i ono što i o tome su pričale Marija i Zorana kad su snimale tu epizodu, mislim kao poslušajte da sad ne davimo. On se kao evo do prošle godine upirao da pokaže da to je istina i ova studija je urađena metodološki jezivo, dakle nama da dođu studenti i urade bilo koji od tih postupaka, ne da bismo ih oborili, nego ono išli bi na stup srama, mislim, kao ne možeš dobiti etičku dozvolu. Koja je vrlo noće da student zapravo tako nešto uradi, gotovo ne, nikako. Ne postoji, znači kao da pokuša, nema šanse. Zašto? Zato što su oni uzeli, kao, to čak nije bilo ono, evo sad ćemo mi da zadamo isti test u 200 zemalja. Ne. Pa ćemo da kao prosečimo, ne. Oni su uzeli iz svake zemlje po nekoliko studija koje su merile IQ, između ostalo, pored još nekih stvari, različitim testovima i onda imaju tu neku formuleštinu ogromnu. I svaki koja... test se nešto drugačije ponderiše, pa se nešto... Da, i pa onda... imaš nestandardizovane jedinice, pa standardizovane, pa neke transformisane. Da, mislim... i kao ako ne uložiš jako mnogo vremena u to, ne možeš razumeš te transformacije, jer kao hoće i kao oni su ih sigurno i pravili tako da dokažu svoju pointu. Pa ne, pa zato što moraš baš da isiluješ podatke, ono da jeste, bi mogao jeste. Da tvrdiš, mislim... Jeste. Da bi kao savio napravio realnost. Da, nacionalni da, IQ. Da. To, i sad samo da objasnimo šta bi značilo to da u Nepalu je prosječan IQ 42. A 42? To bi značilo da je prosječan građanin Nepala teško mentalno zaostao. Mm. I mislim da moramo da se složimo da kao prosto nije istina. Ja ne znam nikoga iz Nepala, ali kao nemoguće je da u nekoj državi prosječan građanin njen bude teško mentalno zaostao. I samim tim je ovo, kao ako znamo to, onda je samim tim besmisleno. Sve je besmisleno. Sve je besmisleno, ali mislim, meni je ovaj podatak, to kao kad sam videla tih 42, baš mi je nekako upalo u oči, zato što kao šta bi to onda značilo? To bi značilo da, mislim, mnogi ljudi imaju i ispod i da je to jedna država koju vode ljudi koji nisu sposobni ni da se o sebi pobrinu, a to prosto nije istina. Mislim, kao užasno je... Da. Implikacija je takva da je nemoguće, brate. Da, to je. Da. A i mislim, kao još, ovo je još jedna od onih kao i stalno pričamo o tome, ali kao jedan od načina koji se psihologija zloupotrebljava da se stvori slika stvarnosti koja, mislim, nema, znaš, kao... Da. Evo, mislim, kao kakva slučajnost, ove bogatije zemlje vamo su pametnije, ove vamo Afrika ili ne znam tamo... Da, Južna Azija. Južna Azija i to, one su, jel, gluplje... Ovde me brine i samo Belorusija. Ona save da ima listu. Zato što su svi kosovki, pametni. Pa jeste, zato što je čitala, ovo je Lukašenko, brate. Misliš da je potkupio? Da je bio u fazonu bacite ne. Nas. Znaš šta mislim? Pošto... Kao Expo. Znaš, kao to je dobro za državu. S obzirom na to kako su prikupljali podatke, mislim da su kao ono našli verovatno jednu jedinu studiju, kao beloruski naučnici ne dobijaju pare da kao se bave, mislim da objavljuju napolju, ne znam nešta.
Mislim da su samo kao našli ono jednu studiju. Da, ja se nisam, mislim, vidite kako sam pogrnica, ja sam samo taj naslov ono pročitala i kao s vremena na vreme se izbacuje, ovo je novo, ali kao i samo idem okolo i ponavljam, prosječni metar ne može da bude 80 cm. Kao, ali ne, da, ali to nije ni loš princip, ide, kao, ali mislim, premisa je, na, kao, čak i da nema ovoga, kao početna znam, premisa okay, je pogrešna. Ovo, da, ali sad sam u ono, da, dosta reč dobro. Godine autentično, u autentičnom šoku koliko je to metodološki loš. Užasno je. Šokirana sam i hvala vam što ste pročitali. Je. Mislim, ja sam, kao, stvarno mi je asocijacija bila kao dobstno, ono, da li su Ravena, šta god, lupili neke, ne. Ono, kao pretvorili u cetove i kao nje. Ne, ne, ne. Inače, cetovi su kao standardizovani neki skorovi ponovo, da, samo da ne budemo ono, evo, svi imaju neki... F-ove i gađamo se. Oni se gađaju F-ovima, neki... mi ćemo cetovima. Da, neki zanatski postupak koji da, kao, kao omogućuje da poredite stvari sa različitih. Ma nije, nebitno. Ali, nebitno. Da, da, nevažno, kao neka transformacija. Isto bi bilo loše. Ali, ono što je interesantno meni je da... ok, danas se jesmo mi fokusirale na ono kao bizarne, glupe naslove. Najčešće kao ako naučno istraživanje iz oblasti psihologije dospe u medije i odjekne, to su uglavnom ovako jako loše urađene istraživanja sa pompeznim naslovima, sa pompeznim zaključcima koja kao blate ono sve. Pola sveta, mislim, da, jezivo blate je. Blate pola sveta, da. Ovo doslovno blate da, pola da. Sveta. Da. I nekako me, kao s jedne strane, strašno se banalizuje psihologija u pomoću ovih krastavaca i paradajza. Kao to je jedna ono ekstremna banalizacija psihologije. S druge strane imamo ove jezivo metodološke loše studije da. Koje kao ne bi smele, to ne bi, ono, ne bi moglo prođe, ne znam, kao, ne bi moglo da prođe kao loš diplomski rad, a kamoli da. Kao, da, da. Ovaj, to, mislim, mi bismo studente druge godine vratili i rekli nešto ovde ozbiljno ne valja, ajde proverite kao da ste vi to metodološki dobro. Ovaj, e, uglavnom takve, iako kao psihološka istraživanja, psiholoških istraživanja ima mnogo i kao mnoga su relevantna za svet i za ljude, nekako svoj put do ljudi kroz masovne medije najčešće nađu upravo ovakve ono bizarštine koje nemaju veze sa istinom. Da, tu je verovatno spoj ono tih ludaka koji prave takve stvari. Dakle, mislim, u svakoj struci ima Nestorović ono, a ima ih i kod nas, pa onda da. I oni su uglavnom oni uglavnom i vole da rade pompezne stvari, ono, koje su kao u startu loše, mislim loše postavljene, ne, tako da malo ih privlači to i ja, moje ono drugo uverenje koje ćemo danas ovaj, otvoriti je da to rade zbog para, mislim i zbog slave, kao da, to, da, to ostaje, mislim ne, nije, nisu na misiji, nisu to, nije bitno, ali ovaj, tako da, a s druge strane, psihologija je stvarno i ono kako god da je doživljavamo, ja imam utisak da je ona stvarno svima zanimljiva. Da je vrlo retko ljudi u razgovoru će reći ništa me ne zanima iz toga. Da. Umeju da postave pitanje koje je baš za psihološku nauku, vrlo verovatno ne. S druge strane, mi psihologiju i šta imamo u školi, koliko? Godinu dana. A neki se, nemaju. A neko nema, to se baš načne. I u suštini se čitavo psihološko znanje čini mi se mnogo više svodi na ovu medijsku sliku koja je uvek ovakva. Kao jeste, što nismo mi sad nešto obskurno tražili. Ne, ovo je... Popolno, da. Ono, sigurno ima mnogo zanimljivijih i da, zabavnijih i lošijih. Ono, a ovi su katastrofa dosta velika. Tako da, to, mislim da ljudi postavljaju legitimna pitanja i onda je to večita borba kad izađeš u javnost sa psihološkim znanjem, koliko je manje to atraktivno od onoga što jeste, se to uvek i ograničeno je i sad mi ovde možemo da, mislim, mi u svakoj epizodi ono sedimo po sat, dva i rasplićemo neku stvar, ali kao i dalje ono naši zaključci nisu atraktivni nis. Jer nemamo, kao prvo psihologija nije egzaktna nauka, kao drugo psihologija je strašno mlada nauka i samim tim nema nije stigla da odgovori na neka pitanja na koja možda sad mi možemo li kao da li će da odgovori da. Pa tema je za sebe kao zašto zašto na neka pitanja nismo odgovorili, na neka nismo jer ne može, a na neka ćemo možda odgovoriti samo nam se nije akumuliralo dovoljno znanja da možemo na njih
nedvosmisleno da odgovorim. Da. A i na neka je kao odgovor, mislim, zavisi. Zavisi. Tako i je, kao da. To nije mnogo zanimljivo. To nije mnogo zanimljivo. Da. Mislim, nije atraktivno kao ovo. Kao da, sve ovo. Da, ne, da. Mislim da je atraktivnost baš tu važna. Pa, da. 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 I sećam se kad su bila one kriza replikacija čuvena. Sećate se toga, kad je kao krenula, pa ne znam, ono, da ne otvaramo sad, ali eto, tako ponavljali su istraživanja iz psihologije, ali i iz drugih nauka i onda se ispostavilo da kad ponovimo istraživanje, ne dobijemo iste rezultate kao pre 30 godina, neću dublje u to, pošto mislim da zaslužuje epizodu, da sad ne komplikujem, samo ću da kažem, biologija je u istom košu, ali sad tu su brojne kritike i onda su ljudi jedva dočekali kao, pa znali smo da je psihologija kao ta ništa nauka i ostalo. E, meni je lično draže ono pozitivno, tumar meni je ovo super zato što to kao sama sebe preispituje strava. Da. To je baš dobro kao s metodama naučnim. Ove, ali jedna na koju sam naišla kao odbrana, recimo, od neki filozof nauke, tako da nije empiričar. On je bio u fazonu, ali da li mi hoćemo i da li je to kao realistična težnja da živimo u svetu i da li možemo da zamislimo svet u kome su nalazi toliko replikabilni, što znači zapravo, to sad ništa slušatima, znači da mi apsolutno možemo da predvidimo kako će se osoba u totalu ponašati i razviti kakvu će ličnost, kakve će preferencije biti, šta će da voli od onog povrća, kako će da sluša, koje će zanimanje da izabere, da li je realistično da psihologija ikada bude takva nauka ne, koja može... Da. Jer jedino u tom slučaju mi ćemo moći da ponavljamo istraživanje i da konstantno dobijemo isti rezultat. Samo ako je do te mere determinisano i ako smo opisali bukvalno sve činioce od ono nasljeđenih sredinskih, interakcijskih i ostalo, i da to potpuno ono jedno kretensko očekivanje koje ljudi, mislim, naučnici imaju, pošto su najviše pljuvali psihologiju, drugi naučnici, ne kao lajci. Svi nas mrze. Da, svi nas mrze. Mentalite žrtve. Da. Da je to jednako kretensko očekivanje. Meni je to bilo dosta ubedljivo, iako kao ne idealizujem psihologiju ni na koji način. Ono, baš mi je ono posao. Ali tako da to ima smislo, da uopšte možda ni ne mora da se teži tom. Dakle, tom stepenu determinisanosti, jer je nemoguće za objašnjavanje ponašanja pojedinca. Da. I to je uvek manje atraktivno. Neće se prodati nikad. Da. Ali paradajz lubenica. Na, osim ono, ako pravimo, ne znam, veštačku inteligenciju za mreže koje će, ne znam, algoritme koji će kao da promene ljudsku prirodu. Tu su pare, to treba da radimo.